I, pozdrav sam. I, pa smo ljudi dolašli u novi klip na našem kanalu. Ljudi, konačno imamo shop Royal Ghost. Ne, Meganet, izvinjajte. Njega ćemo kupiti. Ljudi, sada ga kupujemo, ljudi. Eto, ljudi, gledamo se, padam srećem. Biće nam četvrta legenda na kartu, ljudi. Što je malo, ali vidite. Mi imamo Lavu level 2 i Sparky level 2. Mogli smo da imamo za sada, pogledajte. 7 legenda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 legenda smo mogli da imamo. Ljudi, šta nas briga? Imamo, gledajte. Evo, kod nas je... Znači, gledajte ovo, bam. Snimat ćemo ovo. Evo ćemo tu questovi malo da popunjamo. Ljudi, mi smo ga dobili, shop 1. 8D klan, čas mnogo slab za sada. Koji smo u redu klan? Mnogo smo slabi. Slabi smo sada bili. 12 klan, sad ćemo ovo igramo. Sad ćemo ovo igramo. Da popunimo. I ja se nadam sljedeći da će da bude Royal Ghost. Da bude. Evo ljudi, ziramo kada jedan. 2x2x2. Evo, gledamo za meč. Pa onda da ga kupimo. Pa da ga kupimo, pa da ima kakve. Sada, ono baš snimamo 9 sati tek. Nećemo noće snimamo, ali da? Da. Pa što? 10 leva smo. E, 2 loga. Koliko mi se da? Ja imam lik zelo. Ali dobar delayč. I on 2 loga. Evo ga zašto se služi Mega Knight, sad će nama Mega Knight tag dođe. Duže mi se ti. Ušu, ljudi, majke. Sad će nama Mega Knight dođe. To, mate, ajde. Ajmo sad, pucaj! Gdje tu. Bam, redeći. Da li nije pukao? Dig. To da se mi stavio da bacim. Ako nam izlegenje će da bude najključ. Evo, to. A što mi se dobro? Super. Malo bacimo ga. A, uvijek se bude kako ulazi. A, ljudi. A, razdira. I, pa sam se ne muzike. Please, da, bandit, nika, tu sam cool, meni. Ajde, samo jedan put, da. Bam, crno, gdje ćeš? Dik. Ovo sad malo gubnu. Ajde pa pogledaj. To ne vidi ga, vidi. Au, ne vidi njako. To je. Ja ti molim mišliš minioni, please. Ja. Da, ne vidi. Ipak vodimo ga ti sada. Mi kad se gre Arena 5, mi bacimo Giant Skeleton na Beach, ej. Da, to je nam bio kanta. Dobar, dobro, ne vas. Najbolji puške Lumberjack i... I Hog. I Ogre. I Goblin Baron. Biti možda malo failo. Viš to što radi ljudi Mega Knight. A zato mi imamo malo. Imamo 200. 200 pišice. Bully. Nisam ga zet. Ljudi, pa mi ovdje ne problemu. Ninja level 10. Ajmo sad da patilo. Ja mislim da pobeđu mi. Ja sam Mega Knight kad će... Je... Učite mi. Ne, ja neću da se branim. Ja neću da vidim. Da se branim glup, da samo branim. No! Dobro, neću. Mora da vatim koga. Nema. Neće da pukne. Mogu vidim da rade sajte. Ljudi. Se fervo, vidite mi se brani. Plani, plani. Da, molim te. Ali šta je ovo? Trčko. Tako mi vidim, good game. Evo ga. Baci. I pobjeda, ljudi, pojmo ih izvezi. Sada kupimo Mega Knighta. Onda izgledamo. I, to je to pip. Čekaj, kako je bilo radio? I ljudi. Jedna, kako je kutno Mega Knight?
Pedim da se snimam. Ej, ne vidim. Kako mi zadržavate, idu. Ja pritiskamo. Ne, neću. Idu, idu. Biće taj dan, kad mi kupujem magneta. Ivo. Tri, četiri, stop. Da, gde? Evo, ljudi. Kako imam golda? Imamo, imamo. Ako dobro je, care. Ako ga dobijem izgleda u času, može da biti bilo od care. Mega nice. Ajde ga spavam na brzinu. Na brzinu. Na brzaka, ljudi. Jeste, da, super. Dan kad smo ga dobili. I kad smo ga kupili, šta? Likovi kakvi deko imaju. I eto ga, ljudi. Evo ga, ljudi, ja samo da... Sad imamo 5 legendarne karte. Što je malo za pohvalu, ja mislim da je plus 2 na level 2. A, mama! Ne, nema potreba ljubi. E, me bi mi mene. Evo ga. Da bacim mene, da. Šta uradi, ljudi, ste vi to videli, moj lopetan. Kako kanta vam njega? Jesi, ali ljudi, ipad sam sač. Malo vas nema. Mega najbolj. Da mi sad, a nije sad da kupiš to govno kafu. Jo, kada mi bi to? Što bi ostao sljedećem času da dobijemo... Malo gosta. Gosta. Pa bi to bilo casko. Pa bi mi imali najbolji akaut na svijetu. Gdje će kog dobro? Što? Vidite ljudi, super je to. Ostavite like na ovom klipu, da dođemo još malo. Do 700 subscribera, sa stranzora. Ajmo, carino, bre. Ne bi nam se skupila, skupila ovoga... Ovo, kako se... Ovo, Lambert. Ne, beže, Lambert, da ti se... Da sad vidi vodnje, ja imam mega najte sad da vas spavim ovdje kad batim ovdje kada. Ja mega najte... Mogu ovako da ga bacim. Nisam se jelo. No, nisam se jelo, dobro. Čavi, hog, ti daj... Ne spavim. Zemlji. Baci najte. A ja imam mega najte. Mogu da ću da... Baci najte. Sad da bilo ćeš tam ljudi, ljudi. Kjem džel sluta. Oh, please. Jan hit. Budu, budu. Imam ja farbu. Sad će kog. Bleh. Sorry. Ajme, pucaj. Čušće, sad će me gledati. Čušće, sad će me gledati. Ispani. Idi. O. Tu. Tu. Man. To je na kraju smisla. Ubiju. Ubiju. Ovo sad klip. 8 minuta, 9 minuta. Eto ljudi, vidim vam da to obram. Sad smo baš sreći, smo ga dobili, evo ga. Jedan, vidite ga dobio, mega najte. Ba ljudi, ljudi, to je to je pa, lakše, kaj bi pol. Evo ga, i to je, to je, to je.